Ponovo, gospodine Pavloviću, se oglašava sindikat radnika zaposlenih u obrazovanju. Opet postoji nezadovoljstvo, a vi ste često isticali da ono što se dogovorite sa resornim ministarstvom kasnije ne bude ispoštovano i to je ono što vas iritira i ukazujete na te nepravilnosti. Ovoga puta konkretno o čemu se radi? Pa ovoga puta skupilo se nekoliko stvari. Prvo, nešto što je zaostalo od ranije, to je neisplaćena božićna nagrada, to je od velikog štrajka od pre dve godine ostalo, pa ništa, iako to nije neki veliki iznos. Ministarstvo se oglušuje o to, tako da znači nema ništa od toga ni ovog puta. Zatim, ako sećate, čuveni platni razredi, zakon o platama u javnom sektoru nije donešen. Trebalo je da stupi na snagu 2016. 1. januara, pa 2017. Čuli ste sigurno da je u decembru mesecu odložena primjena ovog zakona za 1. januar 2018. godine, znači još za godinu dana. To je znači već treća stvar. Onda, mnogo je najavljivano povećanje plata u prosveti i od strane premijera, od strane našeg ministra. To povećanje jeste usledilo, ali delimično ne za sve zaposlene. Znači, praktično radnike sa trećim i četvrtim stepenom nije obuhvatilo, jer oni imaju minimalac, naročito ovi treći stepen, pa sa doplatom države sad imaju istu platu i oni sa trećim stepenom i sa četvrtim stepenom. Što nije u redu, znači ministarstvo prosvete trebalo bi da motiviše ljude da se školuju, i đake i svoje zaposlene, jel tako? Ovako ispada da će svi imati na kraju istu platu, što je nelogično i nije u redu. Tako da znači i na tome se radi. Onda imate sada ovaj zakon, predlog zakona, on je bio u tajno, novog zakona o osnovama obrazovanja i vaspitanja, on je bio u tajnosti, da kažem, ništa nije moglo da se čuje dok nije pušten pre dve nedelje u javnu raspravu. Tako da tu nikakvih specijalnih nekih promjena nema. Jedna stvar je, na primjer, što predlaže ministarstvo, osnivanje agencije, još jedne agencije za prosvetu, iskreno govoreći, zaboravio sam više i kako se zove, jer ih već ima pet ili sedam, što agencija, što instituta u okviru ministarstva. Jedni su za vrednovanje, jedni su za razvoj, jedni su za, šta ja znam, za programe i planove, Prosvetni savjet Republike Srbije i tako dalje. Negde se preklapaju ingerencije njihove, sad još jedna agencija da se osniva, sindikati su i protiv toga, jer je to samo znači povećavanje administracije, iskreno govoreći. A svaka ta agencija, što je vrlo interesantno, institucija kad bude osnovana, oni sada moraju nešto da rade, jel tako? I između ostalog traže raznorazne izveštaje. Pa smo ranije podnosili i mi zaposleni, znači predsednici aktiva, predsednici odjeljenskih veća, direktori, pomoćnici direktora i tako dalje, podnosili su izveštaje na kraju školske godine. Pa je onda uvedeno sa usložnjavanjem te administracije tamo u ministarstvu, uvedeno da se izveštaj podnose na pola godine. Pa sada već tromesečno se podnosi izveštaj. To su gomile izveštaja od kojih većina ne služi ničemu, iskreno govoreći. To je mišljenje prosvetnih radnika i naravno sindikata kao njihovih predstavnika. Evo sad ovih dana isto pravimo neke izveštaje o završnim ispitima za prethodne tri godine. I sad, pazite, vi morate u tom izveštaju da navedete koliko je učenika odličnih, sa kakvom prosečnom ocenom položilo, koliko vrlo dobrih, koliko dobrih, koliko, pa po predmetima, pa po polovima. Pazite, zamislite ovaj zahtev iz te neke agencije za vrednovanje po polovima. Koliko je dečaka položilo prvo pitanje u testu, koliko drugo, koliko treće, koliko devojčica. Tako da sve je više tih raznoraznih izveštaja, a sve manje se gleda rad, način rada. Mnogo je važnije na času
Kad dođe, na primjer, inspekcija, i to je isto predviđeno tim pravilnicima, da li ste izdiktirali jednu definiciju, na primjer? Definicija je nešto što je nepromenljivo, to je nešto što je naučno priznato, znači tu nema diskusije. Definicija je definicija. Da li je ona zapisana, izdiktirana, ili đaci sami da dođu do nje? Ako su do neke definicije dolazili naučnici, teško da mogu đaci da dođu. To je nešto. Znači, uglavnom se svodi sad i ovaj novi zakon, uglavnom se svodi na admisliranje, razumete? I onda kad dođu i neke inspekcije, oni uglavnom traže nekakve izveštaje, nekakvu papirologiju, a ne malo toliko nastavlja. Malo se zaboravlja suština, zapravo. Upravo to. I samo na kraju da vas pitam, na koji način ćete svoje zahteve pokušati da realizujete? Pa, vidite. Često se govorilo o obustavama rada. Sad trenutno još ne. Znači, trenutno još pokušavamo da iscrpimo druge mogućnosti. Pre dve nedelje bilo je u Beogradu, u Domu sindikata, bio je protestni jedan skup, znači prvo konferencija za štampu, zatim je bila i okrugli sto, da tako kažemo, prisustvo novinara, prosvetnih radnika, bili su pozvani iz Ministarstva prosvete, naravno nisu imali vremena da dođu. Tri sindikata su organizovala bez Unije, oni su posle nešto sami, posle dva dana organizovali. Znači, takvi protesti svakodnevno se pišu dopisi, da vam kažem, obrazlažu se naši zahtevi, ide se u ministarstvo, s tim što moram da priznam da od pet odlaska dožive jedan prijem, budu jedan put primljeni i tako. Uglavnom u ministarstvu imaju druge obaveze svoje i tako dalje. A ako zaposleni u ministarstvu nisu njihova briga, ja onda ne znam ko je. Znači, ako bude trebalo, morat ćemo da idemo i na radikalnije, na štrajke. Sledeće nedelje otprilike trebao bi naš sindikat da ima glavni odbor, pa ćemo vidjeti šta dalje, kako da vršimo veći pritisak na ministarstvo.